Gospodine Milanoviću, šta imamo prilike da vidimo sada? Sada vidite. Možeš, šta možeš. Informacijalne ciljeva i informacijalne komand informacijalne sistem. Upravo je prošlo borbeno vozilo Miloš. To je znači malo, daljinsko upravljeno oklopno vozilo. Mnogo vredan. Vozilo koje ga vuče i ima Nosete na babičke. Domaćica iz Prača. Kuvarica. Kuvarica je sredila, a vi nosete ručak. Kaj tamo? Žitku železnu. Maži. Dobar dan, izvolite, podela. Dobar dan, dragi. Dobar dan. Ovo se odmah snima. Ovo znaš za koga je? Znam. Za tvoju koleginicu. Može. Da, pa da imamo taj desinu i ovo. Gore, a? Koliko li? Da, vidim. A, ono ima drugo. Po dva komada, tako. Dobro. Ima li još? Da, drago. Zapravo, vidiš mi. Ima valjda po... Evo, po dve. Dobro. Mandarinice. Dobro. Ajde, dragi. Zahvaljujem. Dragi, živ bio. Ajde, živ bio. Garinki nosiš. Jeste. Narodna kuhinja! Da si obezbedio, imaš sve. Samo ništa nemam. Kako nemaš? Nemam, drage, nema. Jes, nema. Mane si da gledaš u žene, da ređi. Ma, pusti žene, dosta si gledao. Da to smo malo čuli zaga ko poje. Eto, vidiš. E sad? E sad tam vam pa rekao je sad da ne završili pesmu. Pa završi ona malo ko poje. Pa, možda ona da... Da bi se merimo, a? Ima! Ima li? Ima! O! A čekaj, može li tu da prođemo, ako mi ne može? Može, pa to i otvorim. E pa to ja kažem da... Pa da zatvorim. Evo, vidiš, imaš i južno voće i jabuku. A čekaj, još i drnka to, a... Pa drnka, ali ja podignem, pa nema da drnka. Ma nije ono to, da ja što podignem, nego daj da podmaramo se. A treba kolomaz da imamo. Da ima to ovo maz. E, dobro. A gde tu misliš da prođemo? Ima li ključ tamo? Tam go li daj. A ima li ključ? Ključ ti da ja se dojem samo posle da kopim. Dobro. Aj, neće li da uladite, neće ništa. Nećemo, žurimo da podelimo. Ajde, prijatno. Ajde, uzdaje, sedjam gori prvo. Ajde, pojede samo. Ja ti nas likuju. Ajde. U tamo je. A što, Jordane? Da nije loše nešto? Sigurno je loše. Ja? Ne bi bilo. Ima za sve. Valjda ima. Za sve ima. Jedna jabuka, tako. Po jedna. Polako, polako. Čekaj. Evo bere po dvoramu. A ima li ga Dimitrije Grgić? A, jeću, ovo smo. Tu, ajde. A vojnik se ne može ne jesti to žlutok. Ima još nešto, nije samo to. Ima li? Imam pljeskavice, evo.
A biće imali izdati muska. Pa ne znam, pa. Vidimo. Pa vidimo kad padne sneg koliko će da bude. Organizacija. Kad padne sneg, ne možete kad dojite iz dvor u dvor. Nego, ja, tam da čekamo, e. Pa može, to ne može. Očisti se sneg, to ne treba. No, znaš ti kakvi snegove ima, pa se dobro ne zboroviti. U dve. Pa ne može da u dvor. Te glede. Vidi, mnogo kljukate. Ima da živimo mnogo godine. Neće taj, be. Na sita. U kamođu. U kamođu. Pa neće, ka neće ti gled ne dvorat. E pa ja djoka. Pa u kamođu. Pa tu je stavio. Šta radi, baka? Sina uživa. A? Uživa. A? Da uleznem li? Evo ti i evo imaš i voće i mandarine i južno i naše i sve. Pa kvoj se ga stara, vodite čoveka što drži. To će da pošaljem u golubu da vidi kako si da i Ljubici. A već i joj to odete. To je na Dušana Kostića unuk. Idemo. A pa ajde pozdravim. Kupi kore. Slavka! O, Slavka! Slavka! Živa li si? Hajde, Slavka, narodna kujna! Dobar dan. Živa li si? Živa si. Zdrava. Zdravo, što mi nisi kazao? Što? Kada si mi kupio lovići, makaze. Aha. Zdravo? Zdravo. Viš kako? Siripa. Pa da li moja cika da jelam? Jelam. Daj, kuda ja ti sipem? Pa dobro, ja ću da brasem. Gde ti je šerpence? Napoli. Na škole. I kvo работите, kvo pravite? Pa ja sam mislim što mi kažeš. Možda ko ima za Dimitri. A on to kaže nije teo. Pa on prošli put Dragiša je bilo. Pa mu nije dao. Ide li pre moje to? Čumo se telefonom. Zvolite. A, živ bio. Zdravo, živ. Izvolite. Hvala. Tako? Mile, kam mi donesi sam stani što mi nije donio jabuke. Pa kad dođe? Oho. Koji je kad će zaje? Upravo. Izaće, kad se pribere. Da. Kad može. Evo tako, idemo dalje. Ajde, Slavka, prijatno. Hvala. Ajde, živa, živa. To je najmlada baba u selu. Posle Balagano. Da ima za svi, da ima za svi. Danilo, ba da te rečem da ima za svi. Ima za svi. Ovi ispali si te, javit će vam kinu ste. Pomaraži ti i javit će ti ispaljenci, ili? Ajde. Da. Evo, bako, izvoli. Hvala. Ovo. Da ste mi divi. Ljudi, izvolite, da ih malo da se vidimo. Da vidimo koji smo. Sad se tamo to što će naći, mi samo da vidimo. Znaš kako ne... Daj mi čaš za rakijetu. Ej, znaš kako ne uzimo? Gore kod obrada. Ovo sam dobro. Zagor nema ko da traži. Nema ko da traži. Sad gledaj. Ja nema ni od Mitra. Rada trenutno, Rada Alijač trenutno traži. Nema ni od Slavke.
Od koga? Od Slavinke, nema ni ona. A ne, ima, ima Zoran, ima Zoran čaj. Jako da, nema problema. Zoran ima krompir koliko pa, hoćeš, ja mislim Zoran sam džak čaj. Odmah dava džaka. Daj to se organizujemo da, da ne trošimo te pare da imamo za druge stvari. Ja sam, da bi mogli da pokrijemo celo svoje. Ja mislim da to je ja jedno humano delo. Stavec, podelata. Podelata neću ne tebe da mešam s tebe. Tebe neću s tobom mešati. A glede, ja uredujem, mene ne mešam s tobom. Ali podelata... Jer, evo sad se javlja gore ovaj, u stadu Dubica. Na dragu. Ma ja kažem, ona rekla da neće kao će u Pirot. A ko dok je tu što ono zimaš? Što ono neku zima. Ja sam to... Da će da... Smilja Bičino ne daju Šika. Šika... A sad hoće, sad hoće. Sad kad, traži ona. Kad rekla? Žolim mi to se reče, on ne priča s nami. Oče Smilja sad... Ona ne, mi znači se plaća pa za to... Ne, ja, ja pričavam juče s njom, znaš šta kažem ono? Treba da idem, ne mogu da idem unutra. Pa ono rekao, gde jedu uvidru, jedu doma. Kad dom se ide, ne mora ga ide odmah, čak ide uveče, čak ide uutru. Ti rekao, ne mora da ideš na put. Če si pod gre, pa da. Ko ti kaže da ideš na put? Ne, ljudi nisu to shvatili, oni su mislili da se to plaća. Ma kakve. Pa i da se plaća opet... Ja sam u startu rekao, ne plaća se ništa. Ama, evo ljudi ne znaju. Jedino sa Adojkinđanje su potražili da bude i hleb. Ja sam rekao, bro, hleb nema, ali će povećam dvojica čoveka. Znači, hleb će si kupuj. I ako obezbedimo malo pasulje, luk i krompir, mi će... Če zadovoljimo se. Da ima da se kupi drugo nešto. Pa tako je, tako je. E sad smo dobili jabuku, pa smo dobili ovo, da. Ono. A mi ako kupimo pasulje i krompir, a ima tu? Pa ima ga. Pa gledaj, ja neću da kupujem u grad, neću da kupujem krompir u prodavnicu za pare. Ja sam kupio sa jabuke i kupio sam ovo. Pa to je. I oni su bre razumni ljudi, njima treba se kaže mi imamo to što kupujemo, kupili smo ovo. Ko je koliko može nekad, nek se tom čovjeku koji kuva, znači da da ga da ne mešamo to, on će pa će ispadne dango od nelog pira da prodaje se bogat. Tako će ljudi da kažu svoje, ja znam koji su brloži. Ja sam rekao da treba, može samo da budu sedam u brloga ako hoćete da ja to pokušam da ama da, na taj način ga možeš povećamo. Sedam, e. Na taj način. Ispade da, Doćin, a mi ko ume. Doćinčanje kad čuju, oni ima da se pobune, jer kod njih ima samo socijalni slučajevi. Samo kad dobijaju. Pa dobro, mi se nema valimo. Pa nema, ne pitaju. Pa čuje se. Mi se nema valimo. Nego, kada je to izboreno, daje pomalo vi starci. To, ja... ja ću da pokušam, za tri meseca sam obezbedio sredstva. Ali za sedam čovjek. Da ovako, znači ali da za ne, ne je to mnogo. Za nje je puno kapsu.